u Beograd je došla pre više od godinu dana da volontira. Odabrala je našu zemlju zbog jednog snimka koji je videla. Videla sam jedan snimak na YouTube-u gde đaci ove filološke gimnazije sakupljaju novac kako bi ga donirali nastradalima u velikom zemljotresu koji je zadesio Japan 2011. godine. Ja sam videla taj snimak koji me dirnuo i onda sam pomislila da je Srbija u stvari jako prijateljski nastrojena prema Japanu, pa sam iz neke radoznalosti stavila Srbiju kao prvi izbor. Sada pomaže u nastavi japanskog jezika. Iako ranije nije radila u školi, kada je otišla u penziju, završila je kurs za predavača. U Srbiju je došla u okviru programa za senior volontere Japanske agencije za međunarodnu saradnju, agencije vlade Japana zadužene za implementaciju bilateralne pomoći. Radila sam u jednoj filmskoj produkcijskoj kući. Jako mi je drago da sam upoznala tu decu, one su veoma skromne i jako su ozbiljne i marljiva. Meni se obraćaju kao profesoru i u tom smislu mi je jako lako da uspostavim komunikaciju sa njim. Posle razgovora sa njenim đacima, mi smo zaključili da su svi na pravom mestu. Kad sam bio mali, voleo sam dosta samuraje, čitao sam o njima. Bio sam dosta izložen njihovoj kulturi, tako da to mi je bio neki... Zbog toga sam odlučio da naučim japanski. Kako je profesorka nova? Super. Super, je. Slažemo sa njom i naučili smo dosta. Šteta što je privremeno mnogo... Dobra je profesorka, volimo profesorku, naravno. Snašli smo se, možemo da pričamo sa njom. Dobro, kako vam se sviđa japanski jezik? Divno je. Da, super je ovo. Teško? Ne. Pa nije teško, stvarno, ja sam očekivala da će bude teže. Da se došla u školu baš zbog japanskog. Da, i baš to da se lako nauče. Dozio roška. Watashi wa Mihaira des. Nihongo no ichinensei des. Watashi wa Stefana des. Dozio roška. Pozitivne utiske o našim ljudima prenela je najpre svojim rođacima i prijateljima, a onda i šire. Većina Japanaca ne zna za Srbiju, a iako znaju, imaju onaj utisak koji su stekli iz medija 90. godina da se u ovim krajima dešavaju neki ratovi, tako da su uglavnom na početku bila pitanja da li si dobro, da li je bezbedno i tako dalje, bili su jako zabrinuti. Međutim, sada imaju već neku drugu sliku s obzirom da ih ja upućujem na to kako je ova zemlja stvarno, i ja pišem i blog, tako da oni redovno čitaju moj blog i moje utiske iz Srbije. Rezultati njihovog zajedničkog rada dobro se vide, ili bolje rečeno, čuju. Watashi wa Serbia no dokudoku na ocha no densho nitsuite o hanashi shitai to omoimasu. Ocha no hanashi wa story wa kantan desu ga jitsu ni utsukushikute ayashii dentou to jinsei no monogatari desu. Watashi no ichibun suki na hyougen nitsuite o hanashi shimasu. Shikata ga nai toyu hyougen desu. Dewa, Serbia go nitsuite. Muzukashii kamoshiremasen ga kirei da to omoimasu. 広大セルビアに蜂蜜についての物語があります。物語によるとセルビアの祖先は蜂でした。